povlačim se u samoću. Tamo gde su ljudi moga kova. Tamo gde se teško živi noću. Od tišine i opasnih snova. Digla sam ruke od skandala, od prošlosti i pogrešnih želja. Od lepote, izvora svih zala, od ljubavi i od prijatelja. Povlačim se, a ostavljam ljude u njihovoj zabludi od zlata. Da me nađu kad i njima bude zakucala samoća na vrat.